već sam najavila da će gost jutarnjeg programa biti direktor medicinske škole u Valjevu, Aleksandar Maravić. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program televizije. Dobro jutro, bolje vas našo. Povod za ovo gostovanje je obeležavanje čitavog veka obrazovanja medicinskog kadra u Valjevu. Pa evo da podsjetimo kako je to počelo. Počelo je tako što su misije Crvenog krsta prvo organizovale kurseve i lekari koji su tada radili i živeli u Valjevu, već 1909. godine, međutim, to su bili samo kursevi. I to je bilo gašenje požara onako tamo gde je trebalo, ali nije bilo kontinuiranog te edukacije medicinskih kadrova sve do 1919. godine kada je to počelo u Bajinoj Bašti. Od 1919. do 1922. godine je to takođe funkcionisalo kao kursevi u Bajinoj Bašti, međutim, posle toga, nažalost, Valjevo, a i sva veća mesta u Srbiji su svedena na varošice. Valjevo je kao jedna od najuređenijih varošica dobilo tu čast da ta škola pređe kod nas i od 1922. godine postoji na teritoriji grada Valjeva. To je bila prva škola za čuvarice zdravlja i za nudilje i funkcionisala je nekih 10 godina nepunih na teritoriji grada. Krenuli su prvo sa kursem, međutim videli su da to nije dovoljno, pa su onda imali jednu godinu celu, pa su na kraju morali da polažu stručni ispit, pa ni to nije bilo dovoljno. Videli su da im nedostaje mnogo sati vežbi, mnogo sati prakse, pa su to produžili na 2 godine i tako dalje i tako dalje. Posle toga imamo ponovo jedan diskontinuitet do 1947. godine, kada je počelo ponovo sa kursevima. Nažalost, naš grad, kao i celu Srbiju, su šibali ratovi i nedaće, pa smo, kako rekoh, malo pregasili požare tamo gde je bilo najneophodnije u tom momentu, tako da ta potreba za medicinskim kadrovima se javljala iz nedaća koje je trpeo ovaj narod. 1947. Da se vratimo na to, počeli su ponovo kursevi do 1958. kada je doktor Vlajko Đurović organizovao medicinsku školu i otvorio u bivšoj kući doktora Miše Pantića. Od 1958. posle toga je prešla u današnji Narodni muzej, pa na kraju krajeva 65. u bivšu artiljerijsku kasarnu, to jest na današnju lokaciju. Evo, dakle, verujem da mnogi nisu znali zaista za te istorijske podatke koje ste vi sada saželi u najkraćem. Rekli ste da je na toj lokaciji i danas, dakle, medicinska škola u Valjevu. Kakva je situacija sa obrazovanjem medicinskih kadrova sada? Današnja situacija je, što se nas tiče, odlična, kao škole. Međutim, na nekom državnom nivou nije ni malo dobra, jer nemamo dovoljno kadrova. U uvodu za ovaj razgovor govorili smo između ostalog i o obrazovanju visokih kadrova, to jest doktora medicine. Negde posle tih famoznih promena u našoj državi 2000. godine rađena je studija koja je govorila o tome da imamo hiperprodukciju lekara. Do 2011. godine po toj studiji trebalo je da diplomira samo 3 ljudi na teritoriji Srbije i to pretpostavka da je trebao da izbaci medicinski fakultet u Beogradu, a svi ostali da se pogase. Posle 22 godine evo, imamo situaciju da nemamo dovoljno ljudi, nemamo dovoljno kadrova. Ponovo je situacija veoma dramatična. Vi imate nedostatak kako predavača, tako i onih koji će da izvršavaju sve te, to jest da pružaju medicinske usluge. Što se nas kao škole tiče, interesovanje je ogromno. Trenutno imamo 628 učenika u 23 odeljenja i, boga mi, traži se mesto više uvek svake godine u zadnjih 10-15 godina.
Da li uspevate da eto, smestite svu decu koja su zainteresovana za školovanje u medicinskoj školi u Valjevu? Pa, korona je sve i svašta promenila. Eto, imamo i pre 100 godina tu špansku groznicu, sad imamo posle jednog veka koronu. Sve to isto sa nekim modifikacijama, nažalost, tako je kako je. Mi smo bili prinuđeni da povučemo sve učenike u učionice i u kabinete kojima škola raspolaže, jer nismo mogli da uđemo u prostor naših socijalnih partnera, to jest opšte bolnice Valjevo, Doma zdravlja, Zavoda za javno zdravlje i drugih. Dve i po godine, skoro tri, nepune, ajde da kažemo, smo bili u situaciji da prosto se gužvamo i da pravimo, narodski rečeno, gimnastiku, kako da sve te učenike spakujemo tu i kako da realizujemo kompletan nastavni proces. Vežbe kojih imamo na godišnjem nivou gotovo 18.000 sati, plus još toliko opšte obrazovnih predmeta, to jest teorijskih predmeta, priznaćete da smo morali da budemo jako racionalni kad je korišćenje prostora u pitanju i da od ujutru do uveče iskoristimo svaki minut. I evo, s obzirom da je, evo, danas se obeležava, dakle, stogodišnjica obrazovanja medicinskog kadra u Valjevu, da li će o tih dve i po godine možda napraviti neke probleme bez praktične nastave u bolnici i drugim zdravstvenim ustanovama, napraviti problem u obrazovanju i stručnosti kadra koji dolazi nakon ovih problema? Mi smo učinili sve šta smo mogli. Mi smo kupili trenažere, kupili smo lutke, kupili smo laboratorijsku opremu dodatnu i tako dalje i tako dalje. Sve ono od sredstava što nam je bilo neophodno da realizujemo nastavni proces. Međutim, ostavlja to svakako traga. Nisu lutke i trenažeri isto kao i živa reč, živ čovek, gde vi na licu mesta imate niz nepredviđenih situacija koje se samo nadovezuju na onu osnovnu boljku. Tako da, ono što se tiče medicinsko-tehničkih tih radnji na srednjoškolskom nivou, mi smo realizovali na najkvalitetniji mogući način. Ono što je bilo do nastavnog kadra, napravili su zaista nadljudske napore da sve to realizuju i ja im ovom prilikom zaista čestitam i ponosan sam na sve zaposlene u medicinskoj školi koji su u nekom najtežem momentu za celo čovečanstvo, jer pandemija je bila u pitanju, uspeli da sačuvaju sve ono za šta se mi borimo i sve ono šta mi danas u stvari slavimo, a to je život. Mi danas ne slavimo samo Vrače, sticaj okolnosti je da je Svečana akademija eto danas baš na taj verski praznik. Mi danas prevashodno slavimo život i sve one ljude koji se trude da naprave prevenciju, a kad dođe bolest i da spreče, to jest da je učine što kraćom. Tako da mi slavimo sve to. Evo, pomenuli ste, dakle, večeras se organizuje Svečana akademija. Šta se sve dešava u okviru te Svečane akademije? Osim osnovnih govora koje će upoznati sve one koji budu prisutni sa tim zašto mi to danas radimo, bit će tu i dramskog programa, hor, orkestar, bit će tu više aktivnosti koje će ukazati na sve one ljude koji su u prethodnih 100 godina radili i trudili se da sve ovo što malo pre rekoh, da sačuvaju život. Sve one ljude koji su u ratnim vihorima, sve one klince koji su stasavali pa ih davali svoje živote, koji su bezrezervno svima pomagali. Imamo jednu situaciju od, eto sad više od 100 godina, koja govori o humanosti Srba i ljudi sa ovog prostora iz balkanskih ratova kada je misija Crvenog krsta propuštena kroz srpske redove i otišla put Bugara,
naših protivnika tadašnjih, gde su srpski vojnici ubacili još po koje ćebe ili nešto što je moglo da pomogne svim tim ranjenim ljudima koji su se nalazili na drugoj strani Nišana. To su Srbi. I mi želimo zaista da težimo tim kvalitetima, tim ljudskim, kako bih nazvao, osobinama, naravno i vrednostima, i to danas obeležavamo. Kakva je reakcija učenika bila na to da praksu ne mogu da obavljaju u medicinskim ustanovama? Da li su oni, kada se sve to završilo, možda u nekom razgovoru sa profesorima, govorili o tome? Pa, svi smo mi to teško podneli. Kako zaposleni, tako i učenici, i obrnuto. Mislim, jednostavno, nešto čemu se niko nije nadao. Ono što smo mi mogli kao škola da uradimo jeste da i kroz te van nastavne aktivnosti, ne samo kroz online nastavu i kroz one A i B grupe koje su dolazile u školu, to jest kako smo se ciklično smenjivali po nedelju dana, učenici su volontirali pri imunizaciji građanstva. Radili smo raznorazne akcije u saradnji sa Crvenim krstom, raznošena je humanitarna pomoć, sve one aktivnosti koje smo mogli da preduzmemo, a da ne ugrožavaju bezbednost i zdravlje učenika, mi smo uradili. Evo sad kad ste to rekli, ja sam pročitala da evo i danas u okviru obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa medicinska škola je među onima koji pored Crvenog krsta i preventivnog centra Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje učestvuju u toj akciji. Videli smo, naravno uvek vidimo i na gradskom trgu učenike vaše škole koji učestvuju u svim tim i obeležavanjima značajnih datuma, ali i u pomoći ljudima, građanima Valjeva. Svi ti učenici koji dođu kod nas imaju potrebu, to jest imaju to usađeno u sebi, da pomažu drugima, da rade u jednom smeru, a to je da se zdravlje i život sačuvaju. Svi oni prvo rade prevenciju i mi imamo jako, jako dobru saradnju i sa Domom zdravlja i sa bolnicom i sa Crvenim krstom, sa kojim radimo između ostalog i vršnjačke edukacije. Svi naši učenici koji su uključeni i kroz predmet prva pomoć rade i akcije kako smo imali priliku pre dve nedelje da vidimo ovde na gradskom trgu. Bili su učesnici između ostalog i te akcije koja je prikazivala pomoć u nesrećenim licima. To je ono što mi radimo, to je ono što mi svakodnevno onako tiho, ali ja na kraju krajeva, ajde da kažem ovako, ja ne volim da se to puno reklamira i mnogi iz škole dele moje mišljenje, prosto humanost nije nešto što bi trebalo raditi zarad reklame. Humanost je ono što mi osjećamo i ono što jesmo. Tako da učenici jesu bili pogođeni, svi smo bili pogođeni nedaćama, ali smo iz svega toga izvukli ono najbolje i dali sve od sebe da sve to prebrodimo. Evo, da se podsjetimo i tog smera za brigu o starima u medicinskoj školi, koliko su mladi zainteresovani za taj smer? To su zdravstveni negovatelji, to jeste treći stepen ili, kako ih neki znaju, bolničari. Jesu zainteresovani, prosto, kažem vam, to je potreba prosto tih ljudi da pomognu nekome i svojim najbližima, a i ljudima u svojoj najbližoj okolini. Oni na taj način menjaju našu okolinu, menjaju kompletnu sliku o svemu onom što nam se dešava i pokušavaju da učine život malo makar kvalitetnijim. Što se tiče starih lica, to jeste njihov deo posla, ali samo deo posla. Oni se brinu i o ljudima koji imaju povrede, pa su zbrinuti u opštoj bolnici, u centru za rehabilitaciju. Oni se brinu i o ljudima koji leže na neurologiji i tako dalje i tako dalje.
Znači, nije samo briga o starim licima u pitanju, već i nešto mnogo šire. I evo na kraju, kakva je procjena zaposlenih u medicinskoj školi u Valjevu? Hoće li i u narednim godinama biti dovoljno medicinskog kadra u Srbiji, s obzirom da smo, evo, prethodno da ste rekli da u nekim stvarima, evo, vidimo, nedostaje medicinski kadar, a opšte je poznato da su mnogi otišli u inostranstvo. Nažalost, neki preliminarni rezultati prethodnog popisa nam govore da je mnogo ljudi manje nego li na prethodnom popisu, na popisu u stvari pre toga. Neke konačne cifre ćemo tek dobiti i one nam govore da ne samo što je puno ljudi otišlo, puno ljudi nema, dosta ljudi je umrlo, daleko manje dece se rađa nego li što je to bio slučaj posle svih tih ratova, kada su porodice brojale po 5-6 članova, pa i više. Danas imamo puno mladih bračnih parova koji ne mogu da imaju dece. To je između ostalog jedna od stvari koje rade naši učenici. Prevencija, to jest veštačka oplodnja i sve one stvari koje se rade između ostalog u bolnici Valjevo. To su i neke druge stvari koje mi prosto pokušavamo da napravimo korak dalje da bismo imali dovoljno ljudi, da bismo imali dovoljno kadra u nekoj perspektivi. Da li ćemo svi zajedno u tome uspeti, pa na mladima je malo da porade između ostalog na tome. A što se tiče kadrova, mi smo tu, mi ćemo raditi ono što je u našoj moći, ali nisam baš siguran da ćemo uspeti da u neko dogledno vreme uspešno rešimo taj problem. Hvala vam na ovom razgovoru u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Niste skoro bili gosti, nismo pričali o medicinskoj školi u Valjevu, ali svakako da je ovako značajan jubilej povod za razgovor. U narednom vremenu zasigurno da ćemo se dotaći i drugih tema u vezi medicinske škole, ali evo, za danas toliko. Hvala vam još jednom. Dakle, gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus jutros je bio direktor medicinske škole u Valjevu Aleksandar Maravić.